smo nešto pomenuli u najavi. Počeli ne, smo odlično mi je najava fenomenalna Otarabića koji su, Bog svakom narodu da tako neke vizionare koji vide budućnost, koji predvide, predosete i tako dalje. Tako da ja u to verujem, mada znam da je nešto dopisano u poslednjih nekih par decenija, ali generalno izborno to Tarabićevo proročanstvo je genijalna stvar. On je to stvarno video neke stvari koje nisu mogli da se vide od tih nekih kutija koje će da govore televizor, radio šta god je, do silnih ratova. E sad, pričamo o retro Merkuru, ja mislim, mnogo priča na tu temu ispričao. Merkur je planeta logike, inteligencije. Planeta koja šalje elektromagnetne talase koje mi upijamo i koji pokreću naše misaone procese. Kada je on loš ili kada se on vrti unazad, on nas tera da se okrenemo ka prošlosti. A mi uporno hoćemo napred još brže i napravimo grešku. Što znači da se vraćamo u prošlost i onda mislimo mnogo prošlosti? Ne, nego da se preispitamo da li smo... Neke poteze dobro napravili. Napravili dobre poteze i šta mi nosimo iz prošlosti kad su u pitanju emocije, kome treba da oprostimo, ko nas je povredio. Međutim, sad na taj retro Merkur mi imamo jedan mlad mesec koji se dešava za sat vremena na 13. stepenu vage, a to je jedna... Tek se dešava, dakle. Tek treba da se desi. Za sat vremena će biti mlad mesec na 13. stepenu vage, ali na tom stepenu se već nalazi Mars. I sad zamislite tri planete na jednom stepenu. Kakva je to gužva? A Mars predstavlja eksplozivnu smešu ili plin. Tako da je to mnogo naporno. E sad ima još četvrta stvar. Sve se to dešava na jednoj zvezdi nekretnici koja se zove Algorab, koja je vrlo nezgodna jer ona se nalazi u sazvežđu Korvus ili Gavran. A to je ne baš srećno sazvežđe, jer Gavran je jedna mutna životinja. Apoloni kad je poslao Gavrana po vodu, on je otišao pa zaboravio da donese vodu i onda je došao jako kasno i lagao je. Znači, ovo su aspekti gde se laži demistifikuju, otkrivaju. Ovo je aspekt laganja i neiskrenosti koje će vrlo brzo biti otkriveno. A o kom periodu govorimo? Moj savjet... Samo da kažemo o kom periodu govorimo sad, od danas? Pričamo do kraja ovog meseca. Do kraja meseca. Znači, retro Merkur nas tera da pogrešno mislimo. A ovaj mlad mesec sa Marsom, on sve to mnogo jako pojačava i tera ljude da traže izgovore. Znači, izgovori do kraja ovog meseca ne vrede. Mi možemo da se vadimo na neke razloge silne, ali bolje da se ne vadimo, jer sve ove negativne aspekte pobeđuje istina. Istina i jednostavno borba da ono što smo obećali odradimo ili da onaj posao koji treba da uradimo ne radimo polovično. To je katastrofa. Koliko je to jedna ludačka kombinacija na nebu, vidimo po jednom zločinu koji je potresao Srbiju, koji se desio nedavno i to dok je Merkur tapkao u mestu. A sa druge strane, Mars bio u aspektu s nekim Saturnom. Međutim, kao i svaki zločin, ne postoji savršen zločin. Zašto? Pa to je nemoguće. Jer oni, bez obzira koliko imaju vremena da planiraju, oni to rade na brzinu i videli smo koliko su grešaka napravili. I pitanje je dana kad će to policija da rasvetli, a ja sam ubeđen da oni već znaju ko je to uradio. Samo da ih lociraju i traže. I mislite da je sve posledica sada i retrogradnog Merkura i ove sada situacije mladog meseca i ovih planeta koji su se posložile, kao što ste rekli? Pa ne, ovo je sada vreme kada na površinu isplivava sve ono što smo gurali pod tepih i što smo hteli da sakrijemo, prevarimo na foru, da zahranimo i tako dalje. Ali vi ste rekli, treba se boriti za istinu u ovom periodu sada. Koliko je teško zapravo izboriti se za istinu ako se vraćamo, ako nas i retrogradni Merkur vraća unazad na neke misli i dela koje preispitujemo i onda se osjećamo loše i onda idemo unazad, ne idemo napred? Ne, kad idemo unazad, idemo sa opraštanjem. I sebi i drugima. A da li baš to činimo? Pa pazite, ko čini na njega ovi aspekti ne utiču. S obzirom na Merkur. Ne, s obzirom na Merkur. Pazite, vi ako sad ne tražite đavola i ako ne razmišljate negativno, kako da dobijete nešto što vam ne pripada? Znači, na neku foru, kako da nešto sakrijete, obmanete nekoga, da iskoristite neku priliku. Recimo, kasirka vam vrati više kusura. Vi vidite,
i pravite se. A to su pravila koja su univerzalna, trebalo bi da uvek budemo, ali tako, da, u tom smislu. Da, ali sad u ovom periodu se skuplje kazne plaćaju nego inače. Znači, a kažite mi... Sada duplo košta, više tako košta. Tako je, sigurno, sigurno. Iako, koliko god se trudimo da vas pratimo, verujem da bi našim gledalcima i nama bilo lakše da nam vi date kroz konkretne primere šta to sve nama donosi taj mlad mesec u vagi. Šta možemo danas da uradimo? Ne mislim da će nam pasti nešto sa neba kao nagrada, ali kako da predupredimo neke situacije da možda znamo šta danas može da se desi ili na kraju krajeva, ako ne svima nama, kojim znacima pogoduje današnji dan? Vagama je najteže. Sve četiri planete su u vagi i one koliko god se trude da izbalansiraju neke stvari, neće im biti lako, apsolutno. Device mogu da naprave neke finansijske promašaje, lavovi mogu da kažu nešto što... zbog čega će da se kaju, rakovi bi mogli da nešto smuljaju sa nekretinama. Jer ovo je baš aspekt koji govori o tim nekim mogućim zavrzlamama sa papirima i nekretinama. Znači, ovo je sad, ja savjetujem gledaoce... Ne upuštajte se, da do kraja ovog meseca, znači, zaborave notara, overe, potpise i tako dalje. Znači, ne postoji stvar koja ne može da se predstavi u nekom drugačijem svetu, da ne kažem da se neko obmane. Tako da najbolje biti miran u ovom periodu i merkati šta ćete kupiti i kad krene Merkur direktno posle 18. 20. Onda se kupuju stvari, onda se potpisuju rešenja, ugovori, ljudi dobijaju ponude za nove poslove. To su prosto neverovatne stvari i jesu neverovatne stvari, jer kad Merkur krene kako treba, on to sve oduva. Znači, on se sa nama sada igra, jednostavno... A kad se završava? Kad mu je kraj? Završava se za dve nedelje, samo za dve nedelje. Ovo je poslednji retrogradni Merkur u ovoj godini. Pa dobro, vi... Kažete nam kad mu je kraj? Pa Merkur malo ide, malo stane, malo. Pa mora, jednostavno. Zamislite kad bi on stalno išao turbo, pa mi ne bi mogli da ga pratimo. A koliko se puta u toku godine? Pa tri puta. Tri puta. Djelo je kao da je čitavno. Tri puta, pa vidite, on pravi inventar onoga što smo mi radili. I teram nas da se malo presaberemo, da vidimo gde smo. Međutim, to neki nikad ne rade za to na prve greške. Ali kažem, ovaj mlad mesec sa Marsom nije dobar za te neke porodične relacije, odnosi, jer pazite, što manje para ima u porodici, što se teže živi, tu ima više dinamike, više svađa i tako dalje. I to je uglavnom uzrok tih nekih nesređenih porodičnih odnosa, jer kada mnogo toga fali na tom materijalnom planu, onda taj emotivni plan malo škripi. Kažu da će mlad mesec u znaku vage, danas 6. oktobra, snažno uticati na našu sudbinu. Šta to konkretno znači? Kako će to uticati na našu sudbinu? Na koji deo? Pošto vi pratite, naravno, vidite šta se dešava na tim portalima vezano za naše pravosuđe. Pazite, vaga je vezana za pravosuđe, vezana je za brak, za harmoniju. Vaga je brak nebeske pravde. I sve što ima veze sa vagom mora da bude savršeno, tačno, odmereno, čisto. Inače, oni što misle da su prevarili nebo kada su ti teški aspekti vagi, oni na kraju to sve jako skupo plaćaju. Prema tome nas vaga tera da sami sa sobom budemo u balansu i da održavamo čistu savest. Ovi aspekti se održavaju, kao što sam rekao, na brak i na neke mutne radnje u pravosuđu koje će definitivno u narednih mesec dana, pazite, ovo je sada isplivavanje afera vezane za prošlost. Zašto, pazite, ova afera, Pandorina, ona grupa ovih novinara, što je sad isplivalo za one skrivene račune? Pa to mi je to. To je upravo ovo o čemu vam pričamo. Što je potvrda da se to dešava? Ne, da je sada vreme da se otkriju sve one mutne radnje iz nekog prethodnog perioda. Ovo je samo početak, pazite, bit će tu još svašta. Do kraja ovog meseca bit ćemo u situaciji... Treba da brinemo, da se uplašimo onda šta nas to čeka i šta će sve da se otkrije. Ako ste imali neke tajne račune, šalim se. Nismo mi iz te branše, iz tog nivoa ljudi koji su jednostavno morali da kriju to bogatstvo. Mi vratimo kusur kad smo kod toga da se našalimo. Ako dobijemo višak kusura, mi vratimo kusur. Nismo od tih koji će to da ne prijavimo. Verujte mi, meni je to normalno. Potpuno čista savest je najveće bogatstvo. Tako da... Kažu, desit će se nešto u noći između 6. i 7. oktobra. Jel su to samo neka nagađanja ili stvarno treba da očekujemo noćas nešto specijalno? Pa ništa specijalno, posebno, kao što sam rekao, može, vidjet ćemo sutra ujutru crne hronike, da li se tu nešto izdogađalo, ali kao što vidimo, ovi teški aspekti, oni jako utiču na naš način razmišljenja. Kada je čovjek u balansu, on nema problem. Međutim, postoje ljudi,
koji su u nekom problemu, koji moraju da se vade, kojima je ovako jedna ogromna tenzija mentalna u glavi i koji mogu da naprave opet neku glupost, neki zločin, opet da voze 200 na sat po gradu pa da nekog ubiju. To mi je to. Da, mislila sam možda neki položaj planeta ili tako nešto. Planete jednostavno utiču na ljude koji ne znaju da vladaju sobom. Evo, to je najjednostavnije objašnjenje. Jer ko dobro vlada sobom, ko je u balansu, ko je u harmoniji, on uopšte nema potrebe da se plaši ovih aspekata. Ali nismo svi takvi, jednostavno. Postoje ljudi, oni nervčici koji se lože i pale zbog sitnica i gluposti. I vi kad se, ne znate, to su... Znači, njih će posebno da utiče onda sad ovaj period, da budu posebno bazrevi. Da, može da bude suicidnih nekih slučajeva ovih dana. Inače, to je ovako uvećan broj tih ljudi koji dižu ruku na sebe od nove godine pa na ovamo. A šta možemo iz ovog perioda, evo, kažete, vraćamo se unazad, nisu baš tako lepe i sjajne vesti koje nas očekuju, takav je period, tako su se posložile zvezde, težak je period, ali šta možemo iz njega da izvučemo nešto korisno za sebe? Ili možemo nekako da se izvučemo iz ovog perioda, a ne na našu štetu? Pa, zavisi šta kome znači šteta. Vi, recimo, nekog ste tužili i sada nikako da dobijete to što hoćete. Možda je bolje odustati od tužbe, pa preseći te troškove na pola, nego ići po svaku cenu do kraja i onda platiti sve one neke troškove i tako dalje. Znači, ovo je vreme da vidimo gde smo i da li da srljamo u nešto što smo krenuli zbog pogrešnih procjena ili da idemo do kraja. Znači, to je najbolji period za to, ako je to dobro, ali bolje manja nego veća šteta. Dakle, ravnoteža i balans su ključ svega. Ukoliko nađemo tu neku meru, onda ne treba mnogo ni da brinemo da li će da se nešto... Vi ste pokazali kako je ovaj osveštao prostorije zgrade. I to je jedini način da se ta neka loša energija neutrališe. Upravo religija za to i služi da odradi ono što mi ne vidimo očima. Znači, religija to je najveća mistika, magija. Jednostavno mi gledamo sveštenika kako ide okolo, čita molitvu, ali nismo svesni šta se tu dešava. Dešava se upravo da se ti neki duhovi prošlosti pošalju tamo gde im je mesto i da oslobode tu neku negativnu energiju, jer je, kao što su rekli, te tužbe protiv Draže, protiv jednostavno, svi znamo šta je taj režim posle oslobođenja doneo, koliko je bio dobar, oslobodio je narod fašizma, ali zato je posle taj totalitarni sistem bio mnogo surov, ali na svu sreću ne tako kao u drugim zemljama, tako da smo mi opet dobro prošli. Evo i za sam kraj razgovora da sumiramo ovo sve što smo rekli, da pošaljemo poruku gledaocima koji veruju u zvezdu, u astrologiju, da se možda i ne plaše ovog perioda, kako da ga najbolje prevaziđu i kad će se on konačno završiti? Ćemo kraj godine dočekati... S obzirom da se sve ovo nalazi, bit ću praktičan, vrlo praktičan, s obzirom da se sve ovo nalazi u vagi, da s obzirom na ove aspekte koje sam pomenuo, na ovu zvezdu, Algorab, moj savjet je da se oni koji su u braku, a imaju paralelne veze, da se malo primjere u ovom periodu. Ne, vrlo, to je najgora stvar za to. Znači, padanje jednostavno nekih maski i obelodenjivanje onoga što mi guramo. Znači, budite mirni. Ako ste nemirni, budite mirni. Ako imate neku paralelnu vezicu, primjerite se malo do kraja retro Merkura, naredne dve nedelje i pazite šta pričate, jer taj Merkur su poruke u mobilnom telefonu. I to je haos. Jednostavno, ljudi se zbog toga razvode. Znači da sad zastanu, pa ako žele da nastave... Pa naravno, ako je to ljubav, onda će nastaviti. Upravo tako. Ako je ljubav, onda prepreka neće biti. Ako je to ljubav, onda će nastaviti. Normalno to. Dakle, pazite se, budite obazrivi, nađite balans i ravnotežu i nemojte se plašiti. Ne, brak je osnovno. A ovo je sve nešto što onako nekom čini život zanimljivim, dodatno. Ali ne sme da se zanemari suština zbog nekih zabavica sitnih koje su prolazne. Naravno. Hvala vam na gostovanju. Hvala mnogo na izvinu vremenu. Hvala vam na pozivu.